Dobar dan, dobrodošli u Rašinu kuhinju. Danas za vas nešto brzo i zdravo. Danas pripremam losos na pariji. Jednostavno, verujte mi, a zdravo, ovde u stvari nema šta da bude nezdravo. Ajde da krenemo, da ne dan gubimo. Vruća voda. Ne morate da preterujete sa vodom. Odmah ide na grejno telo. Vidite šta imam, mrežicu. Vi možda imate baš onu posudu za kuvanje na pari. Šta ćemo sad unutra? Ajde, idemo malo celera. Tanko ću da ga sečem, kako bi bio gotov kad je losos. 10 minuta, to je to. Nema više losos šta da traži na pari. Malo celera. Šargarepa, takođe sečemo tanko. Ako ne volite tanko povrće, možete vi da isečete i deblje, ali trebat će vam onda za ovo jelo nekih pola sata. Baš mnogo vremena, jel da? Celer, šargarepa. Luk ćemo samo ovako na pola. Beli luk je tu. Od začinskog bilja rozmarin. I perš. Ajde, idemo sve to sad lepo da stavimo u vodu. Peršun, ajde, uđi, gde ćeš? Ne. Možemo mi to prvo i ovako. Dakle, stavljamo svo povrće u vodu. Rozmarin, beli luk, malo lovorovog lista i pola limuna. Malo maslinovog ulja. I so. Ovde ne morate da štedite na soli. A što još? Ujedno će ovo povrće da nam bude i prilog. Losos. Samo malo maslinovog ulja preko njega. Nisam skidao kožu. Bez soli, bez bibera, samo maslinovo ulje. I samo ću da ga stavim na ovu rešetku. Deset minuta i to će biti to. Prošlo je 10 minuta, naš losos je gotov. Vidite kako je promenio boju. To i na dodir možete da vidite, odnosno da osetite da je gotov. E sad ćemo mi to lagano, vruće je, pazite se. U stvari, imate dva jela, predivnu povrćnu supu sa aromom lososa i lososa na pari. Tako da sam ja eto slučajno danas vama poklonio dva recepta. Ja nešto slučajno, ajte molim vas. Dobro. Imamo lepu supicu.
koju ćemo malo kasnije da doradimo, čisto da dobije neku lepu boju. Povrće ćemo da izvadimo i da ga odsedimo. Povrće nam je naravno prilog. A onda ćemo ovu supu da vratimo na vatru, malo još da je začinimo i eto. Evo sad vam je i jasno zašto sam povrće sekao malo krupnije. Da možete lakše da ga izvadite. Evo ga tu. Prvo da probam, kako bi znao šta još moram da dodam. Ljudi, pa ovo i nije tako loše. Šalim se, naravno, naravno da je dobro. Dodaćemo malo paradajz pirea. Vraćamo na vatru. Pa, ravna kašika paradajz pirea. Žicom za mućenje sve to lepo da razbijemo. Dobro. Može malo soli još. Pustit ćemo da prokuva. A za to vreme da mi malo pozajmimo povrća od lososa. Nećemo mnogo. Evo, malo šargrepe, malo celera. To ćemo da isečemo ovako na štapiće. Zdrav i brz obrok. Jednostavno, a verujte mi, bit ćete ponosni na sebe kad budete probali. Malo peršuna da iseckamo. Ćemo lososa lagano da serviramo. Zašto lagano? Veoma je krt i da ne bi slučajno pukao. Tako. Zalit ćemo još malo maslinovim uljem i ribu i našu supicu. Malo ruzmarina zbog predivne arome. Peršun zbog dekoracije. I još malo bibera. Čisto malo da ubijemo ovu belinu na tanjiru.